Prvi CD sa rusinskim narodnim pesmama koji je izdala mešovita pevačka grupa Kulturno-prosvetnog društva Ivan Kotljarevski iz Bikić Dola predstavljen je publici proteklog vikenda u Domu kulture u Bikić Dolu. CD nosi naziv Hižočko stara, što u prevodu znači stara kućica, i na njemu se nalazi 18 starih narodnih pesama na rusinskom jeziku. Mi smo hteli da sačuvamo rusinske narodne pesme, ne samo iz ovog kraja na jeziku koje mi sada govorimo, nego i na jeziku na kojem su govorili naši stari, pa mi kažemo da su to narodne pesme iz starog kraja koje se još uvek tamo pevaju i tamo ljudi tako pričaju. Mi smo, znači, se asimilirali sa ostalim Rusinima i sada pričamo malo drugačije, i baš zato da bi se čuvali te pesme i sam jezik, mi smo došli na ideju da mi to snimimo, da ostavimo nešto iza sebe. Želju pevačke grupe da se snimi CD sa rusinskim pesmama bilo je moguće ostvariti doseljavanjem mladog bračnog para Dragane Glubnja Babić i Bojana Babića u njihovo selo i lepom saradnjom koja je sa njima ostvarena. Sve muzičke numere koje su snimljene Bojan je odsvirao na harmonici. Za mene je to bilo jedno potpuno novo iskustvo, da tada nisam radila uopšte u folklornim ansamblima, nisam učestvovala niti vodila pevačke grupe, a posebno ne rusinske, tako da je meni potpuno novo to jedno iskustvo. Zanimljivo, u stvari na početku smo mi učili, ja sam bar učila od njih, oni su već znale, pevale su neke pesme, tako da sam ja osluškivala u stvari način i postavku njihovog glasa i kako oni to izvode, a onda sam se prilagodila, dobila sam pesmarice, notne zapise. Nekad se dešavalo čak da, dok nisam imala notni zapis, da bi zapisivala sama slušajući, pa je onda bilo raznoraznih tih verzija jedne iste pesme ili jedna žena otpeva na različite načine. Bilo je tu i interesantnih momenata, ali mi smo se nekako zbližili i uopšte atmosfera je bila jako dobra. Domaćina na svečanosti je nastupila i pevačka grupa Slovačkog kulturno-umetničkog društva Jednota iz Šida.